Elo pite pivo na gale šitri, kokoši vrže njiva, mileta galaba, jedna je bica, jedna je bica. Baba nije laba, baba ne pila, baba pila zloja sna, pak se ne najala, pa se ne napila. Šesta večer večera, šest kadnih grbavi, peti kravlja. Novi CD braće Teofilović i Vidarice je urađen u saradnji sa profesorom gitare Miroslavom Tadićem. Postavili smo braći Teofilovićima nekoliko zanimljivih pitanja o nesvakidašnjem spoju muzike, reči i glasa. Naš utisak je bio sjajan, imali smo tu povratnu reakciju publike, sjajnu, ulazila se u koncert, dizala se atmosfera. Mi smo jedan deo Vidarice, nažalost Miroslav Tadić nije večeras sa nama, a imali smo već tri koncert, Novi Sad, Beograd i Čačak, morao da se vrati za Ameriku, ali smo ipak uspeli nekako da kroz medije napravimo ovaj put i ovu priču do Zrenjanina i da se pojavimo ponovo treći put u ovoj dvorani. Što se da vam kažem, iskreno retko dešava da u nekom gradu gostujemo tri puta. Tako da hvala organizatorima na pozivu i na ovako divnom ambijentu i to je ono što mogu da kažem kao prvi utisak nakon koncerta. Inače, Radiša i Ratko su svoje prve snimke načinili pre 9 godina za Radio Beograd, da bi tek 1998. objavili prvi album pod nazivom Čuvari sna. Drugi su izdali 2002. godine, naslovivši ga Sabazorski vetrovi. Ajde, slušaj, slušaj, laže u svetu je velika kriza muzike, zbog toga je taj world music svet, world music na neki način postao svetu interesantan i postoje te neke sublimacije. Mi smo na toj Vidarici sa Miroslavom napravili jednu izvanrednu sublimaciju, ne u kontekstu ovoga što ja o tome pričam, već je ono kritika pre svega u Hrvatskoj, a počinje i ovde, na svu sreću malo je da se piše u tome, da se kaže da je ipak to nešto uzvišeno, da je to nešto postignuto što do sad nisu uspeli. Pogotovo su jako dobre reakcije u Americi kod Miroslava na njegovu univerzitetu i mislim da će ta priča krenuti da se širi dalje. Evo, mi u svetu je zakazivanje koncerta, nije dođite za 5 dana, već je to godinu dana napred. Evo, već imamo u februaru čuvenu Mozart House salu koju ćemo sa Miroslavom predstaviti Vidaricu u Evropi. Znači, odatle krećemo, mislim da će imati jedno sigurno 5-6 koncerata sa tim. Bili su naši predstavnici na brojnim etnofestivalima u Norveškoj, Sloveniji, Makedoniji, Japanu, Mađarskoj, Francuskoj, Rusiji, Italiji, Malti, Češkoj i Kanadi. Često su pozivani kao gosti na koncerte poznatih muzičara, poput Vlatka Stefanovskog i Miroslava Tadića. Zbira